Milan Milošević vrijeđao za drugare, haos u programu uživo, nećete vjerovati šta mu je rekao. Voditelj zadruge Milan Milošević poznat je kao neko ko nema dlake na jeziku, te svakome kaže u lice ono što ima, a tako je bilo i sada. Naime, tokom jedne od emisija koju Milan vodi, Miki Đuričić je voditelju dobacio šalu koja se Miloševiću nije svidela, pa je pred kamerama počeo da vređa zadrugara. Zdravo dragi zadrugari, poželeo sam, rekao je Milan, a onda ga je Miki prekinuo sa šalom. Međutim, voditelj je tu pobesneo, pa mu žestoko odbrusio. Samo molim ovaj seljak da mi se ne meša u te priče, jer ako budem ja komentarisao tebe i tvoj izgled, rekao je Milan Milošević, a onda nastavio sa emisijom, dok mu se Miki izvinjavao.